Ćao, čao, ja sam Aleks i dobrodošli na moj YouTube kanal. Danas ću vam pokazati kako sam uradila ovaj izgled. Koristila sam dve palete, Huda Beauty Desert Dusky od Too Faced Natural Lust paletu. I sve proizvode koje sam koristila u ovom videu, kao i četkice, ostavit ću dole u opisu videa. Isto takođe i moj Instagram i Facebook profil. I nadam se da će vam se svideti ovaj izgled. I bez duženja idemo pravo u video. Evo me i počinjemo. Kao i uvek koristit ću MAC-ovu Paint Pot bazu za senke i stavljam je sa NYX-ovom četkicom broj 09. Nijanse Painterly, stavit ću je preko celog kapka. Ovo ovde pozadi je Luna, ne znam da li je vidite, evo je ovde. To je moj pinč. Sada ću setovati ovo sa puderom u prahu, to je sa ostatkom koji imam na četkici. Inače, pre nego što sam započela ovaj video, koristila sam ovu kremu od Klinika Pep Start krema za oči. Oftalmološki je testirana i hidratantna je i divna je stvarno. Ja koristim svako jutro, ovo mi inače kao jutarnja krema, drevna krema za oči. Zato što ovaj predeo oko očiju hoće da mi se osuši od silne ove šminke. I danas ću koristiti dve palete od Natural Lust od Too Faced. I počinjem sa ovom senkom Love Language. To je ovo ovde u drugom redu, prva. Nju stavljam sa NYX-ovom četkicom broj 27 koja izgleda ovako. I stavljam je otprilike ovde preko celog kapka. Čisto da bi mogla lakše svaku sledeću senku da izblendam. Sada ću staviti ovu Buff Out ovde senku. Prvu u prvom redu, prva kolona. I ću staviti sa ovom malom Eurostilovom četkicom koju imate da kupite u Depil Medic shopu. I jako jeftina. 300 dinara je, tako nešto, 350. I stavljam je ovde gore ispod obrove. Sada ću koristiti ovu senku ovde Call Me Back, ova kao beškasto-naranđasta. Nju ću staviti sa četkicom Morphe M513. Ovo će nam biti prelazna boja. I koristit ću selotep, ovo ću staviti ovde, na krajeve, čisto da bi koristila kao graničnik, da mi ne bi prelazila boja dalje. Otprilike ovako nekako. Sad izgledam kao totalna budala. Ok, i uzimam ovu boju Spank Me, ovu brown ovde. I nju stavljam sa siforenom četkicom broj 73, ona izgleda ovako. Inače, sve nazive četkica ću staviti dole u opisu videa, kao i proizvode koje sam koristila, kao moj Instagram i Facebook, tako da možete da me zapratite. Ovu brown stavljam u uglove oka, ovde. I ovde. I sada sve ovo blendam na spolja. Ali najviše blendam ovaj ovde deo.
Sad kad sam završila sa mlednanjem ovog, uzimam ovu Huda Beauty paletu, Desert Dusky u pitanju, i uzimam ovu ovde ljubičastu nijansu. I blendam je preko ove brown. Ali samo idem do polovine oka, ne prelazim ovaj ovde deo. I blendam je s istom ovom četkicom sa kojoj sam stavila i ovu našu prelaznu nijansu, Morphe M513. I bukvalno ovako idem do pola. Sad kad sam izblendala ovo, skidam ovaj selotejp. Uzet ću ovu četkicu sa kojom sam stavila ovu ljubičastu boju i samo ću izblendati krajeve ovoga ovako. Sad uzimam ovu plavu senku iz Natural Lust palete, ovaj kao šimer ovde, i stavljam ga sa ovom Eurostilovom četkicom, koju ću da poprskam sa NYX-ovim mat sprejom za setovanje lica. I stavit ću ovo na polovinu oka, otprilike ovde. A u stvari, pošto ovo nešto ne ide sa četkicom, pokušat ću da stavim sa prstima. Čini mi se da se bolje stavlja sa prstima nego sa četkicom, hit. Sada prelazim na ovu ovde senku Twilight iz Hudine palete i nju ću pokušati isto da stavim sa četkicom. I ovu ljubičastu senku stavljam na drugu polovinu oka. Sada kada sam završila sa senkom, uradit ću lice i vraćam se brzo da dovršimo izgled, kao i da uradimo obrve i da vam pokažem kako ja lepim veštačke trepavice. Ok, evo me nazad, uradila sam lice i sad ćemo da uradimo donji deo očiju. Ponovo uzimam ovu ljubičastu senku ovde, Ametist, iz Hudine palete. Stavljam je na ovu malu Morphe četkicu, M514, i stavljam ispod oka. Nego kod mene sam malo problem zato što ja imam virus i onda mi suze oči i malo mi se ovde, ako vidite, zalepilo u krajevima očiju. Ali ok, pokušat ću da popravim. Stavit ću još. Sa ovom malom četkicom ću da stavim ovaj Nefertiti, ovu ovde zlatnu senku, to je zlatni šimer. Istu ovu zlatnu nijansu dodat ću i ovde između očiju. Otprilike samo malo i istu ovu senku ću da iskoristim kao i highlight. Poprskat ću četkicu. Četkica je iz Sephore, broj 57. Ona je za korektor, ali ja je koristim za highlight. I u istu ovu ću da... Otprilike nešto ovako, samo malo, čisto da, kao da bude prirodni glow, prirodni sjaj. Koristit ću od Smashboxa ovaj vodootporni Always Sharp Kohl eyeliner. A za obrve ću da koristim ovu Koresovu olovku za obrve. Nijansa je 01. E sad ja ne znam da li mi ovo imamo u Srbiji. Žao mi je ako nemamo.
Dolazi ovako, ima jedan deo je kao ova četkica za obrove, a drugi deo je olovka. Ovako kao u obliku suze, slična je NYX-ovoj. Obećala sam u prošlom videu da ću da vam pokažem kako radim obrove. Počinjem uvek od druge polovine obrve i ovde prvo popunjavam. Prelazim ovde malo i ovde ispod. I vučem liniju ispod obrve. I još jednom popunjavam ovaj deo, poslednji. I ovde crtkam male obravice, mada se to nešto iskreno ni ne vidi. I popunjavam ovu sredini i to bi bilo to. Sad uzimam ovaj drugi deo, ovaj ovde, izgleda kao četkica za maskaru. Poprskaću ga sa sprejom za setovanje lica. I malo ću rašešljati obrve. Mnogo je lakše uraditi obrve kad imate ovakvu olovku nego kad imate pomadu pa morate da iscrtavate. Imam NYX-ovu pomadu, mislim, ok, super je, lepo izgleda, ali mnogo jednostavnije sa olovkom, a i svi brendovi imaju olovku i stvarno mnogo je lakše. Ili jednostavno možete da koristite i onu kao maskaru za obrve, a možete i gel, imate i provini gel. Sljedeće što radim je stavljam maskaru i koristit ću ovo od Diora Pump and Volume. Ovo ovako što možete da pritisnete. Stavit ću malo i onda ćemo da uradimo veštačke trepavice. Ja volim ovu maskaru zato što mi ne stvara grudvice i stvarno mi fino razdvoji trepavice. Ja koliko god da stavim ili natrpam ovu maskaru i dalje neće imati grudvice i neće izgledati trepavice slepljeno. Stvarno je super je. Da li je to do maskare, do formule ili do četkice, ne znam, ali idealno je. Ok, počinjem sa veštačkim trepavicama i koristit ću ove, ali vi možete da koristite koje god vi želite. I koristim lepak od Ardela u crnoj boji. On izgleda ovako. I koristit ću ovu običnu pincetu za čupanje obrve, a imam i ovu pincetu, ovu crnu, koja je namenjena baš za veštačke trepavice, ali ja sa njom ne umem da stavim veštačke trepavice. Probala sam par puta i cela sam se usvinjila. Tako da. I da, još jedna stvar. Možda za početak bi želeli da probate sa providnim lepkom. Mislim, ko je početnik sa trepavicama. Uzimam trepavicu rukama i hvatam je pincetom. Uzimam lepak i stavljam. Sad ja ovu moju trepavicu nisam očistila od lepka, možda sam i trebala. I možete i da duvate u trepavicu, a i ne morate. I da bi postao lepljiv, jer ako je tečan, neće se uhvatiti. Sačekajte jedno minut, pola minuta do minut. Stavljam trepavicu tako što gledam pravo i gledam da je stavim ovde na sredinu oka. Otprilike ovde negde. I onda uzimam ovaj kraj trepavice i lepim ga ovde. I uzimam ovaj ovde kraj i lepim ovde. I onda sve to malo poguram prstima. Čisto da bi mi se, da budem sigurna da se zalepilo. I sastavljam moje trepavice sa veštačkim. Otprilike ovako nekako izgleda. Sad ko stavlja eyeliner, može prvo da stavi eyeliner, pa onda stavite veštačke trepavice, onda možete da koristite crni lepak, onda ponovo možete da pređete eyelinerom čisto da ujednačite, da ne bude možda kao meni ovako, ali ja nemam gde da stavim eyeliner, pošto imam baš onako spuštene kapke. I još jedna stvar. Pre nego što stavite veštačke trepavice, gledajte, prvo odmerite da li su za vaše oči, pošto generalno prave malo veće, i onda secnite malo. Otprilike treba da krenu ovde da kreće i vaša
prirodne trepavice i da se zaustave gde se zaustavljaju vaše. Sada kada ih sečete, secite ih od kraja. Secite ih otprilike ovde. Ovaj deo je manji, on ide u unutrašnji deo oka, a vi odsecite ovaj spoljašnji deo ovde. Kao što sam ja isekla, pa sam isekla i trepavicu sa njima. Hit. I sada se razmišljam između dva ruža, da li da stavim ovaj NYX-ov možda, kao ljubičast je, ili ću ovaj od Sephore. Ali ovo od Sephore dobila sam kao uzorak i ne znam koja je boja. 9037 je. Probala sam i ovaj ruž od NYX-a. Nijansa je Lipli 02 i u pitanju je NYX Lingeri. Čisto sam stavila da vidite kako ide uz ovaj look, pa sami odaberite i procenite šta vam se više sviđa. Setovat ću svoje lice s ovim Urban Decay sprejom. Ovaj sprej je stvarno super i namenjen je damama sa masnom kožom. I to bi bilo sve za danas. Nadam se da vam se sviđa ovaj video i da, još jedna stvar, ostavit ću sve proizvode dole u opisu videa, znači sve proizvode koje sam koristila kao i četkice u ovom videu, ostavit ću link za svoj Facebook i Instagram profil, možete da me zapratite tamo, Magnetic Luna je ime, isto je na Instagramu kao i na Facebooku. Hvala vam na pažnji, vidimo se u nekom sledećem videu, ćao!